pozicija? Ja sam Slaviša Obradović, član izvršnog odbora sindikata i radnik ove fabrike, naravno. Slaviša, koja bi bila vaša poruka? Pa moja poruka, molimo vladu, znači molimo vladu, povucite u sramnu i nezakonitu odluku. Molim, dok još može, da se sve ovo kontroliše. A kad se izmakne kontrole, onda nek nam je Bog u pomoć svima. Toliko. Na kakav izmak kontroli mislim? Pa, vi možda ne vidite, ali i možda ne znate, ali bunt u radnicima, u radu se i tekako osjeća. Ne možete biti mirni kad vidite da neko otima nešto. Namjerno kažem otima. Nema veze sa prodajom, nema veze sa pravom, sa ustavom. Mi smo im jasno to stavili do znanja, da znamo. Tužbe su spremne. Znači nije sporno ništa. Hajde da to sve preskočimo. Hajde da kažemo da je ovo neka greška, lapsus, desilo se. Hajde da idemo ljudski onako kao, po zakonu. Mi smo zato da vidimo da li su jedan. Hvala. Bogu hvala.